Evo, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas ćemo u ovoj epizodi napraviti početnu bazu, kopati malo rude i pronaći šta da vidimo i početi da preživimo. Prvo moram da uzmem drva zato što mi treba za osnovne materijale. A stvorio sam se u šumi. Okružen sam sa mnogo prasića, to je dobro, imat ću dosta hrane, makar mi neće dugo nestajati. Evo bi jedno prase, za početak. Skuvit ćemo svu prasetinu tek kada napravim pećnicu. Furu, šta god. Moram da napravim sto za craftovanje, odnosno pravljenje. Da napravim par grančica, odnosno stikova. Da, podesio sam Minecraft da zvuči kao piratski, mnogo je zabavnije nego obično. Ovo mi ne treba. Ne znam ni odakle mi. Već će mrak, jebi ga. Moram da se ukopam u zemlju. Prvo da se nešto, pa da se ukopam u dole. U početku, dok nemate dovoljno drva za sklonište, morate da se ukopate u zemlju i onda napravite torče. Odnosno bakice. Ako ovo ne stignem, postoje šansa da će mi čudovište ubiti, a to sigurno ne želim. Napravit ću jedan retardirani mač od drveta koji bukvalno ništa ne može da mi pomogne. Ali dobro, makar malo. Ubit ću ove prasiće. Ne treba mi za sada, kasnije kada budem pravio farmu za sve životinje, sakupit ću neke druge, pa da ih parim, odnosno bridu. Ovdje možemo da se kopamo da ima kamen. Ovo je stene. Da i u početku, ako ne nađete dosta životinja po sebi, odnosno hrane, nemojte da sprintite, da skačete, to vam dodatno troši energiju su, odnosno ove komadiće hrane. I našao sam i bundeve, to možda mi pomogne kad se budem borio protiv Endermana, kasnije kad mi treba kad budem želao da pronađem kraj, odnosno end. Evo ga, ugalj, to je super. Ne čujem zombi, moram da dubim u zemlju. Makar da se zagradim. Ovako, postići, može ovako, pa da napravim par parčića, odnosno baklji. Evo jedna baklja, imam dovoljno drveta, evo imam dva ova, tačnije dovoljno kamena. Samo mogu da pokopam. Napravim jednu furnu taman. Evo i ovdje imam uglja. Početak je mnogo dosadan, kad budemo našli gvožđa sve će ići lakše nego sada. Mislim da imam dovoljno za dosta stvari, evo sad ću napravim furnu. Evo furna.
onda grančice, da napravim sve od kamena, alate, još jedan pickaxe, odnosno ovo mi treba još, treba će mi lopata, treba će mi mač i to je to za sad. Treba će mi kosa, ali to tek kad budem treba da pravim farmu, to mi ne treba sad. Evo ga gvožđe. Samo jedno, nema teorije, samo jedno. Vratno je nešto u okolini. Nema moguće, ja sam samo jedno našao. Ovo vrlo. Ovo ovde. Furne tu. Ovo, ajmo ovako. Makar za sada. Nemam vunu, inače bi napravio krevet. Da sam naišao na neki ovac, odmah bi napravio krevet, pa bi ovdje prispavao. Mogu da napravim vrata. Napravit ću stepenice sad. Ovako. Može ovdje malo kamena. Ovako. Ovo ne treba. Tako. Gdje mi je ovo? Jedan. To se zove, ajde, bolje da stavimo ovako, dok ne dođu. Naravno, ovo sam zajedno. Kasnije će mi trebati vrata od gvožđa, zato što kada zombi dođu i vide da si u kući, mogu da razbiju vrata, polako, ali gvožđe teško, ne, kripi. Sad će on tu da stoji. Hajde da napravim stepenice. Stepenice će mi dosta trebati kad budem pravio rudnike. Spuštam. Za sada samo malo. Ovako. Stavim ne. Će još jedan kamen ovde. Evo ga, ovako. Onda da napravim podnožje za otvaranje vrata kao dugme. Evo, slično. Prekidač. Ne, zombi. Ajde vidimo. Evo mozak. Evo ga, da napravim za ručak. Što već gubim. Da, treba da napravim. Dobro. Au, nemam dovoljno. Mogu ovako. Mislim da mogu. Nisam siguran. Vjerojatno mogu. Dosta ih. Ovdje svi ste mali. Gvožđe. To je super. Ima dosta trupa. Ne! Brzo da uzmem ovo gvožđe pa da se vratim. Ne znam, nešto može da me nađe. Bolje da bežim. Koliko imam? 3. A, to je dobro. Četiri ova, dobro. Evo ga, još baklje. Šta sam ja uradio? Još baklje. Može ovako. I gvožđe. Za sad imam dovoljno ovoga, makar malo nešto. Evo, jedan je dovoljan. Da napravim. Šta sam ja sad uradio? Da napravim kovčeg, evo ga.
makar jedan mali, stavim ovdje zemlju, tačno ovo ću da koristim za potpalu, ovo mi potpunosti ne treba i ovo mi ne treba, gvožđe ništa ne služi, ovako, stavim da se spali, evo ga, novi dan. Ubijem creepera. Uzmem ugalj. Evo ga. Volim kad nađem na ovako puno uglja, doda mi dosta iskustva, odnosno experience-a. A i sakupim ga dosta, tako da imam dovoljno za potpalu. To sad u početku, kasnije imat ću na ton uglja. Trebao bi da pronađem neke ovce da bi napravio krevet. To je to, malo ovde, da sakupim ovaj experience. To je to. Baklje stavim negdje sam u pečurke. Dobro, to sad. Ovdje tunel neki. Da mi ništa ne dolazi, neki pauk ne dođe odatle. Sakupim gvožđe. Pa da, sad ću moći sve da napravim od gvožđa. Sakupim pečurke. Tako. Pao. Evo ga. To sam mogao napravim za pecanje. Pecaj kutaš. Baklje. Ovo je sistem. Ne. Ako lako bude. Nisam ovo očekivao. Prepravo. Uzmem još ovo parče gvožđa i begom odavde, vraćam se u jazminu. A i ovo. Ne treba mi za sad ništa. Evo imam odmah. Znači, kao što sam rekao, u početku će biti malo dosadnije dok ne sakupim i armora, odnosno oklop, sve potrebne stvari. Kasnije će biti zabavnije, ići ćemo u Nether. Pa ćemo ići na kraju end, potrebu za endom. Ići ćemo u dungeon. Gdje mi se kuće ispam da. Ovdje. Evo ga. I pojedem malo. Preselit ću sad sve odavde, pošto je novi dan. Evo ga to, baklja. To je to, vrata. Čak i ovo mogu da ponesem. To je to. Iskopam tu vode. Evo ga. Izgleda kao lepo mesto. Evo još prasiće. Znači taman, odmah prasiće hrana. Imam sreće dosta. Ovo već, kako bi rekao, drugo krdo prasiće, na koje sam naletao od početka. Evo su ovoci, taman da sakupim bunu. Ili imam ovo. Zapravo sam vam drugi ovoci. Malo sad svako da... Buna će mi trebati. Sad će ove ovce ponoviti zdravstveno.
Vratno ću napraviti kuću ovdje negdje u blizini, pošto ima dosta vode. Pogledat ću se u druge strane čega ima. I ovdje ovce. Pustio sam malo. Ima ih baš dosta. Uopšte nije problem. Govaralo bi mi kad bi bilo neke krave ili konje, da dobijem kožu, leder odnosno, da bi on brzo mogao da pravim knjige, pa da enchantujem stvari. Ali sad ću morati da tražim ih, odnosno da istražujem. Mislim, i to nije problem, ali onda bi morao već sve duže da traje. Tamo ne treba mi više pune, za sada. Neću pustiti, evo imam tamo pustinju, tako da imam peska na odmet, mogu stakla koliko god hoće da pravim. Evo ovdje ću da napravim kuću da su ove ovce. Kako ostane nam još pola, ajde da sakupim. Bundeve, ajde. Sad mi treba za kuću dosta, 2 steka od 64, mislim. To je veliki tuc. Sada, ja imam ove makazice za travu, odnosno shears. Znači njih mogu brzo da skanjam ovo lišće, ali kada uništim svo drvo i lišće koje je bilo ranije prikačeno za to drvo, ono će da nestane i da ako imam sreće da dropuju jabuke, koje su obična hrana, ali nikad se ne koriste kao obična jer se okruže zlatom i dobijete zlatne jabuke. One vam odmah dodaju 2 srca na određeno vreme, mislim 2 minuta. Sada, ako koristite shears, odnosno ove makaze, ne možete da dobijete te jabuke. Evo, onda dobijete samo ove blokove. Ali kada postavite blokove trave, ono nikad neće nestati. Za razliku od drveta, kada se ukloni ovo stablo, onda će nestati. Koliko imam drveta, imam 38, prepuna mi je staječka, kako bih rekao, ranac. Stavim se toga, travu, pošto mi to biti kuća. Možda bude ovdje na obali, u bagovima. Evo ga. To ću manjiti bagove. Okej, ove ovce. Potpunosti mi ne trebaju. Ajde samo ovdje da stavim kovčeg. Da ubacim neke stvari, ovo mi ne treba, ništa. Ne treba, stavim sam na kopanu grupu. Ne treba, dobro, ovo mi treba, imam dosta vune, to je dobro, ovo ne treba, lišće neće mi ni trebati, ovo sad ću bacim. Hrana, zaboravio sam u potpunosti na to, ajde stavim furnu. Napravit ću još jednu. A prvo da napravim kuću stoje. Imam dovoljno hrane da preživim. Dovoljno ovo 9. Evo ga. 1 i 2. 1. Ovako će biti, neće biti nešto pretredno velika.
ako visoka, može. Sada imam ovdje pesak, ja da ovdje to da postavim. Da mi izgleda ružno. Evo ga, ovako. Može, to je to. Ovo dva. Zalazak sunca, moram da požurim s ovim. Ja to imam za epizodu 2 noći. Ovo sam ušla ovdje, evo izašla. Nadam se da ću u skorije vrijeme dobiti sa zombija krompir. Ako to dobijem, rešio sam sve probleme za hranu. Evo, taman. Krov mi za danas ne treba, zato što ništa mi neće ući do zgore. Evo imam i jedna zemlja, pa još 2. Da mi izgleda da sam ovo promašio. Evo ovako, sve blago. Da napravim krevet. Vuna, naravno zaboravio sam, bitno. Daću. Nastavim se, to sam zaboravio. Neću ovdje sa strane. Jedan, drugi, evo ga. Ovo malo da sredim. Dobro, ovo sam stavio na sredinu, sad je puno stvari, naravno. Gvožđe da otopim, to sam zaboravio. Prvo da napravim furunu. Još jedno da bi išlo mnogo brže, evo ga, savršeno. Još jedna furuna, nije bitno da ide, ovdje da stavimo malo uglja, nije pretjerano puno, ne treba pretjerano puno. Treba će nam malo više ovdje. Ovako, zato što imamo i ovo, a i onda ćemo u isto vrijeme gvožđe. Taman, tamo ne treba, ovdje stavimo tamo. Ovo nam ne treba. Ne treba, ovo mi za sad neće trebati, vrat. Na ovoj strani ću, zato što da bi bio, da budem pravio farmu, moram da budem kao ovdje otvoren. U kokošku. 5. I 2 perata malo. Sa strele. Evo ga ovako. Mogu već sada da napravim gvožđe. 3, dobro. Ovo mi ne treba. I ovako. Ajde ovo da uništimo. Eto ništa. Sad je dobro. Ovako. Sad, ajde počnemo prvo da pravimo. Da ubacimo koju baklju. Da se ne bi stvarale stvorenja ovdje. Ovako malo izgleda lepše. Pošto ne može jedna do druge u ivicama. Evo ga. Savršeno. Počeo. Izgleda patetično, ali ajde da zaspijemo. I to je to. Ovo je bila prva epizoda. Sad je novi dan. Završili smo sa ovom epizodom. Evo ga svi, da ako hoćete ovaj svet stvorite sa istim mojim početnim položajem. Vidimo se sljedeći put. Ovo sam bio ja, nažalost sada bez skina i odjavljam se.